Proboj ruske vojske u rejon sela Očeretino u DNR-u mogao bi da izazove domino efekat i uruši odbranu ukrajinskih oruženih snaga, navodi se u članku u italijanskim novinama Fatto Quotidiano. Situacija na frontu za Kijev je nepovoljna. Rusi kontinuirano napreduju i probili su ukrajinsku odbranbenu liniju u nekoliko oblasti gde nedostaje municije i uglavnom vojnika, navodi se u publikaciji. Poslednji jaz u odbrani ukrajinskih oružnih snaga nalazi se u rejonu Očeretina. Uspešno napredovanje ruskih trupa u ovoj oblasti moglo bi da izazove domino efekat i dodatno doprinese razvoju ofanzive, piše List. Uopšte govoreći, katastrofalni događaji u Očeretinu se odvijaju na najdramatičniji način, jer su Keramik i Novokalinovo zauzeti ili se predaju. Zauzimanje preostalih visa u toj oblasti od strane ruskih trupa dovešće do daljeg proboja ukrajinske odbrambene linije, što će omogućiti oruženim snagama Rusije da počnu da stižu do raskrsnice rute koja vodi do Konstantinovke koju kontroliše Kijev. Potpuni uspeh operativnog plana Kremlja sa probojem na severozapad će zapaliti celokupnu situaciju na frontu i može izazvati domino efekat koji će Kijevu biti veoma teško da zaustavi. U ovim uslovima vrednost pomoći koju Zapad nudi u vidu oružja se revidira u negativnom pravcu iz više razloga, primećuje Fatto Quotidiano.